Reći. Uvijek se ove suve šljive, jer ide u to. Da, uvijek, suve šljive su nešto. Nešto na, deo našeg nacionalne varijante u kulinarstvu. A kada ih ubaci? Možeš i kasnije malo, mislim, zavisi koliko ti još treba. One mogu da budu do 10 minuta. Stavila sam suve šljive iz nekog mog poznavanja svinjetine, što kućnog, što ovako restoranskog. Suve šljive idu i super su se uklopile. Ma, i se bolelo, nije bolelo. Nije. Teta to spremila brzo, teta spremila, da, da. Teta ga je brzo. Baš je lep, gledaj prasac. Pa prasac, da, malo je, već je veliko za prasac. No, dobro. Ali evo, da će mogu da se sjedini, a? No šta, ovo se više vuče na čvarke, a još može još malo. Možeš malo, da? Malo još malo, slobodno. Pa mora da bude malo masno. Pa mora malo. Ovo da mi opet da bude... meri. Da, ono kaže, imali ste 8 kalorija više, da. Kaže, u ovoj kad neće moći. Ja ne znam, ali oni su alergični na to ulje. Pa ja jedan je onda suši pravimo. Šta se dešava? Niš peče se, nek se peče. Nek se peče, ovo se dinsta. Pa. Ovo se dinsta, pa šta bude? Ovo se peče, da. Pa sad šta bude, vidi, nešto će bude. Ne, svega pomalo. Aha, dobro, dupla ovo versija. Ovdje imam brizlu, jedno ovo pače, još ću da isečem ovo pečeno. Napravit ću da ovo postoje malo sos. Sosa od ozgo, pošto da ne. Slušaj, to što skuvaš, sigurno niko ne bi ostao gladan. Posle pa, to je sigurno. Tačno. Evo, to vidjet ćemo gdje s ovim varijantama kulinarskim, ali gladan sigurno niko pa, ne će ostao. I malo grilovanog povrća sa aromatizovanim krompirom. Išla sam na sigurno da mi obrazi budu ono izdinstani u sosu i uz to pire krompir sa paprikom, onako aromatizovan. I to mi je bilo ono sigurica. A šta je, čime ga aromatizuješ? Šta mu dodaješ? Dodajem malo paprik. Da. Pa, nisam smjela da odim u prodavnicu na Kvarno, ali ovaj sam tu dotrčala do Romane na brzinu i uzela pola njenog limuna. Možeš misliti. Ču gledati s druge strane, ovo ti ne treba, tako. Ovo ti isto ne treba. Samo da sa spoljne strane dođeš do njega, kako bi mogao da mu pomogneš. Ali mogao bi da iskoristiš i ovo ovde. Bolje snijemo drugo. Malo raskasapija. Ovo malo ovako. Ovo malo onako. Jer sad lakše. Ja znaš šta se treba. Ivica i samo do koske nože. S vremena vreme sam pokušao da pomognem Dinči, da mu dam neki postreh, ali on je bio potpuno indisponiran, kaže da ga je glava bolela, da nije mogu bolje. Kreni s druge strane, odmah nešto drugo, da greš neku šerpu, neki luk. To parče mesa koje sam ja spremio, bilo je ukusno, mada malo žilavo. Ono se seče, ne znam, nekako uzdužno, valjda da te žile se odbace. 26 minuta, rano je za prilog. Šta je? Rano je za prilog. Da se ne radim, sad i glagu da pravim. Znači, ubiću se. Ali, Pedro, ja ne znam šta bi drugo sem kupus. Dobro, ali rano je. Dodajte tu, istiskajte sve po polako, učiniću. Jo, gde se sada sprema prilog, to tek na kraju. Aleksandra, ovo odmah u kantu za smeće. Znam, ali gledajte. Znači, ovo, dobro. Znači, ovo ide odmah kantu za smeće. Jel' tako? Dobro. Ove činije vam stoje prazne, a kupus vam stoji po stolu. Okej. Jel' tako? Znači, malo samo organizacije i to je sasvim sve u redu. Tako da sam ja u jednom trenutku ako ostala stondirana, a onda mi je održao lekciju iz kuhinske organizacije. Kako ovo idu, u ovu posudu, ko je apotekar. Ali svejedno, to nije loš. Treba znati kako se organizovati. Ovako, a onda kažete, aha, sad ćemo luk da čistimo. Tako je. Otvorite ovo, uzmete mali nož. Dobro. Nisam se iznervirao zbog luka, nego me više Aleksandra ovako malo potreslo, da budem iskren. Jer ima veliku želju, ima, sad ja je kažemo i neko znanje, jedini problem definitivno je njena organizacija. Šta je ovo? Dinstam to. Dobro. Posle neki sos. Lepo izgleda. Da, da, super izgleda. Lepo izgleda. A dole pečemo ostatak. Da? A dole pečemo ostatak glave. Cijele? Da, pa što se ispečeš? Dobro. Onda adres. Onaj samo deo.
Ima ovo, ovo je čisto neobraz, a ovo je ono kao red slanine, red mesa. Ovdje da upali možda malo neke. O, probi, da, dobro. Dobro, dobro. Dobro, dobro. A kako bi ti servirao s ovim? Malo ovoga, malo ovoga. Pravim sos od ovoga s pečom. A da li prelažiš pire krompir ili restoran? Priči kraj. Ja? Koji krompir da ste? U restoran meni je bih pomoć. Restoran, ja? Da. Sa puno lupka, bibera. Ja sam ovo prvi put radio, ja nisam znao uopšte koliki je obraz. A on se zapravo krije u toj šupljini, znate. Ja sam mislio da je to nešto po površini. Bojane, molim. Nešto te osvinjetira neće. Ovo sam prodinstvo, unutra je krompir za pečenje. Ovdje tečno se fali. Da, sad ću dodati. Sad interesuje koliko rano da stavimo unutra. Rano? Da. Da. Prvo. Pa nije baš mora, može slobodno malo jače. Ovdje? Da. Ako hoćete da se osjeti rano, onda mora da ga stavite. Da bi se osjetio. Znam, ali svaki put pretiram zbog toga. Neka proba, Mišel. Svinska glava je bila za mene izločini kazne i kako god. Svinski obraz sa lukom, šargarepama i sojim žlijom. U dubokom ulju. Nije ulje, nego vode. Dodala sam. Stvarno sam dodavala vode, vrlo malo. Ovo je ulje. Pa dobro. Tako. Što znači, imate dva načina da sredite ovo. Ako ima toliko ulja, vi hoćete da procedite. Da. I? Pa da dodate vode, ili da dodate mnogo vode, onda će ispadne kunja, tako? Dobro. Izaberite način. Anja je definitivno pogrešila, ja sam 100% bio u pravu, zato što su sve namirnice plivale u ulju. Oslobodila sam se ulja metodom izbaci pa ćeš rešiti sve. Ne da su ljute paprike. Ozbiljno ljute. Ozbiljno ljute, evo stavit ću sad još dva ova krompira da neka. A koja je poenta paprike ako nije ljuta? Pa mnogo se da stavljaju. Kakve veze ima? Ja sam to već isključila. Ovo je već gotovo? Pa ja mislim da je gotovo. Jeste probali? Nisam. Probajte. Mora se probati. I ovdje se pržila pa sam ga tu sidila i još će da stoji na tome i da krčka polako. Dobro. Mislim da je gotovo. Peca zapeo da probam. Što ima da probam svaki čas? Mislim, ja sam odvojeno pržila meso i vidjela sam da je super meso isprženo, da je dobilo zlatnu boju, da je... Šta ću ga probati? Kaže, probaj meso dalje, da li se... Ako se nije ispržilo meso za pola sata, a sito sam ga seckala po onom, neću da ga gledam, a kamo li da ga probam. Kad te probate papriku, probajte meso. Gasila mi se ovo. Znaš zašto se gasi? Zato što toplo telo stoji ovdje i onda on namjerno blokira sve da ne ispadne još veći problem. To je to, a ovo je barena paprika. Barena paprika, ovdje imam još nešto, da samo malo na vodi da... Da omekša, pa... Pa ću da izbacim, onda idem drugo nešto. A čemu ovo služi? Stoji tu kao dekor. Kao dekor? Da reklamiram metalac. Reklamiram metalac, pokrenite onda da se vidi. E, odlično. Kako smo se dogovorili lako. Bravo. Tako da čitav proces našeg nerazumevanja se vrti oko vode i ulja. Ne idu zajedno, kao ni on i ja. Ovo je obraz opakon. Zanimljivo. A ovo će da bude neki ragu, samo ću da izbacimo ove najmasnije delove. I mora se izbaciti za masnoći. Da. Zato spremam drugi tigan. Znači, iz prošle emisije naučili smo šta ragu. Genijalno, prvo sam napravio pire sa celerom, pa sam onda napravio sos od rena na bazi putera sa cimetom. Fenomenalno, pa sam onda jedan deo masnijeg onog dela obrazine sitno seckao, dinstao s lukom, prokuvavao dok nije dobio fantastičnu glazuru, pa onda isekao jako tanko na ploške poput slanine, pa onda to pržio na suvom tiganju, ali stavio još jednu šerpicu punu vode od gore da ga pritisne, da mast iscedi. Pa treći deo, najmesnatiji deo obraza sam pohovao koji je ispod prosto fantastično. Tako beš. Meni srce puno. Meni srce puno. To je pire od... To je mus. Sad ne znam da li što... Mus. Pire od jabuke. Nije mus, nemoj me pališ na sto. Kaži mi ovaj... Sam ja dodam malo krompira tu, da ga... Može, naravno. Gnječeni krompir isto. Pa da. Isto to može da prođe. A gde je meso? Molim? Tu je to. 20 minuta će stići meso bude. Pozor, mi treba više od 15 minuta. Ja sam štreberka, pravo. Evo, ne okrećem onako kako ne treba. Deo, prvi put radim ovo u životu, nemam pojma. A dobro, polako.
sve. Meso mora se svih tamo se opeče. Da, da, znam. Kako bi zatvorilo sve pore, a unutra ostali sokovi. Točno, jeste, bravo. Ja sam danas prava štreberka. Pa ne mogu da smanjim otko zvuči. Ovo je na plus. Ovo je minus. Da, ali hoću ovo da malo... Da pojačati. Pojačam, da. A ovo da stavim. Ovo da sam stavila na vodu. Tu sam začinila. I ovo slobodno na jače. I obavezno toga sosići. Obavezno. Pustite to nekaj zagori. Popićemo samo sa margarinom, malo i to. Evo ga. I poklopite. Može, može, da. A ako nije dovoljno, onda ćemo da ga isečemo lepo na šnite. Pa ćemo da pustimo još. E sad to procenite da li je dovoljno. Opa. Petrova ideja je bila da napravimo prvo od onog debljeg dela mesa tipa slanine te male kockice koje će se pržiti na luku, ali svakako taj obraz je trebao da si i on je u stvari glavni deo svega toga koji je bio za spremanje. Ovo je baš obraz, ovaj deo. Sam morala da dodam još da bih imala onako malo bogatiju. Ali mislim da sam malo previše vina stavila. Jel? I pirina će dobro poti. Jest, to znam. Ali dobro, neće. Pazite, ne preko. Mislim da nešto nisu mogla neka baš ukusna jela da se naprave. Jer su izvukli jezdik, mozak, mada i od toga ne znam šta bih pravila. Nešto mi nije to reprezentativno uopšte. Iber može, ali... Ječno seckani, sve to može. Ovo možemo sada staviti malo paprike da... Tu? Ne, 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 gore. Ovdje da. Da, samo malo paprike da... Čisto bude bogatiji ukus. Ali mrvice. Može se reći neslana jela sprema, odnosno nisam neko ko presoljava jela. Ovo se malo ulepkalo sve. Pa šta da radim ja sad? Malo se ututkalisalo. Pa šta da mu ga radim? Dobro. Da plače. Ja ću ja plačem, ja moram probam. Tačnije, neću probati. Nije se ututkalisalo tako. I u prvom trenutku sam ga pogledala onako, bacila sam u par munja, ali sam ga onda poslušala što se pokazalo ispravno jer su čvarci ispali dobro. Ninče, opet ladna vatra. Slaba vatra, meso. Osmica šta znam. Pa ima i devetka. Ima 8,5 i 9. To se planira priloga. Ne stižem. Što? Istina. Nešto si mi disponio? Pa nisam se organizovao dobro, ne znam. Očistio sam od glave, da, obrazinu i ispeko je. I još neke sitne delove sa vrata, ne znam. A šta je ovo? To je ništa sada. To je za nešto drugo, da. Upotrebljeno je već. A već upotrebljeno? Sa pire krompir. Da pire krompir? Mhm. I mesanci. Mhm. Će biti gotovo, neće biti živo. Pa... Prvo više vode se dodam, da je to pokomter bolje. Prošao sam dva puta, ali nisam pomagao bojani. Ne vidim dok leta je više problem sa pomaganjem bojani kad ne pomaže. Pazite, balans. Voda, ulje. A nema ulje uopšte. Suzana, ulje vam se ovde odveja. Znači mora da ima neke vode, ja bi ovo malo... Stavit ću i krompir mnogo ljute. Mnogo ljute. Sam dve ljute paprike, mislit će da su... Probala sam onako ko liznula. Sve u redu. Sve u redu, kad ono ljuto... A kad ste zagrizli? Kad sam na kraju probala. A ja ne volim mnogo ljute. E onda sam na brzinu kuvala krompire, kuvali bajde, to će nešto da izvuče stvari. Pa i jeste verovatno. Mišel, to je živo. Šta je tu je? Sad ću da... Zato se ga sad sitnim. A sitnim ga, nadam se da će biti onda gotovo. Nisam stavljao celu glavu u rernu, uzao sam, mislim, ko sam jedan deo od obraza i stavio sam to u rernu sa povrćem. Videli? Gotovo, dolje je pečeni krompir, napunjen sve sa sve. Kako to? Još vode? Još malo vode. Još vode. Ja sam ga stavio sa zgusnjem, da bi na krompir mogu... I suviše zgusno. Za nijansu manje vode, manje, više vode, više vode. Kako ide ta dinsta? Pa dobro, dobro, samo nešto je to meni još uvijek
skroz mekano. Ne, nego nije skroz mekano. To mi se ne sviđa. Da, imate makar dobre namirnice. Šta da imam? Imate dobre namirnice. Bilo je super pečeno, ali ja sam očekivala da baš onako bukvalno se raspadne od... A nije, ovaj, nije uspelo, mislim. Trebalo je još vremena. Ipak je to meso kom treba malo vremena. Uzmi luk i baci u kantu. Koji luk? Veže ti izgora luk? Pa vidi. Pa baci ga u kantu, šta će? Peter je rekao da mogu da slobodno bacim luk koji mi je zagorao. Nije zagorao, nego se pretvorio u ugalj. Da vidiš? Ne vidiš zbog reflektora, vidiš kako. Nisi mi nešto, danas si mi... No, sam grešaka napravio ovog dana i... Šta da radim? Stavio sam luk umjesto u jedan tiganj, u drugi koji je bio vreo. I taj luk je odmah postao crn. Kako stavio kupus? Kupus? Da, sad. Ja sam već stavio kupus. Za koji dan će biti gotovo? Ove što ja treba da ga peckam. Taj, ja si sigurno da je to gotovo? Pa ne znam, ja bih rekao da jeste, skoro, a? Pa ja bih tu ja bih prvo sklonio sa kontrolne ploče kako bi naš pored uopšte radio. No tako? Pa bi onda upalio ringu. To se radilo već. Nećete verovati. I? Jer ovo nije, ovo mora da bude unutra i mora da prži da bi se od toga napravio čvarak. Pa znam, ali mislim koliko još da ga prži. Pa još, pa živo, probajte. Definitivno njena organizacija tog samog jela i uopšte kuvanja je problematična, dok znanje o kuvanju ona ima neko solidno. So fali, bibe fali. Neću da. Da? Da. Iz ovakve stvari gde je ovako. Gde je izuzetno jak ukus. Svinjetine. Ovo pomaže veoma. Ja sam u jednom trenutku stavila ovaj začin. I u momentu dok sam se ja okrenula, Petar je mislio, pošto zna da ja malo solim jela, Petar je verovatno greškom otvorio i posolio. Čemu suze? Zorela kova. Ajde, sad se poljubra. Pi. Sam izvukla tepsiju iz redne, tako sam prekrila kolo i nisam videla da nisam ugasila, onda mi je izgorelo povrće. Grilovano. Jedna paprika je ostala čitava. Alava je svuda oko vas. Za Petra, ako ti tako kažeš. Pa primetili su mnogi kad upadnem u kulinarski neki problem da uvek nađem neko rešenje. Pa znate šta, imate malo vremena, veliki pritisak. Prosto morate brzo da razmišljate i da se snalazite. Hvala Bogu, za razliku od ove svinjske glave, ja mozak imam i rado ga primenjujem. Nisam osnovno ništa napisao. Da vidim. Ja bih ga dašao. Advokatska kancelarija Aleksandra, hvala puno. Janković. Znate šta? Da. Gospodine Petre. Nema nikakvih problema, ali... Vi ste meni rekli da mi čvarci nisu gotovi. Imate još minut. Pa šta? Pa rekao sam pre pola sata da vam čvarci nisu gotovi. Ne, rekli sam pojačao, ostali bi ne gotovi. Tako je. I sada nisu ne gotovi. Moram da... Nije tako. Kako je? Jer ispalo ovo dobro? Još je malo, a? Dobro. Ne, evo ga. Dobro. Kako bi ja tu bacila ovo, pa iznad joj. Majke. I ovo. Obija ovako. Pa da dodam. I malo ovo s druge strane i to je to. 30 sekundi, takmičari. Bogu nekog uveštavi. Drekni, 30 sekundi, 20. Minut, pola minuta. Jedino zamjerko koje bi imao za cakrino jelo je definitivno loš odabir namirnica sa strane. Jer sa bundevom samo teško da smo mogli nešto da uradimo, Ron. Probali smo da ispečemo, da pravimo pirot bundeve i te neke stvari, nije imao krompir, nije bilo ništa da može da se napravi. Šta se tebi rodilo? Minijatura minijature. Još da staviš jedan cvetić. 8 sekundi, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ruke gore. Gore. Mislim. Dobro. Bilo je podosta vremena. Dobro. To je to. Ako ste se raskuvali pa niste završili, vidjet ćemo šta ćemo da radimo.
Ja sam u trci s vremenom, ali sam žena na sve spremna. Čim je neka psina u pitanju, meni to ide vrlo olako. Kad sam ovu tikvu videla, ja sam se u nju zaljubila. Naprosto, to je bila ljubav na prvi pogled. I gledamo se mi tako, onda ja napravim oči, ali napravim je tako da ni slučajno ne podsjeća na onaj odvratni američki, ono kao noć veštica, ovo je ono srpska noć radosti. Dakle, došao je trenutak da i žiri nešto proba od toga što ste vi napravili. A možda i reći vam probati. Ali ajde za početak da izađu Suzana, Mišel i Nemanja. Vatrogasci, vatrogasci, ljuto je, gori sve. Milka, alpsko mleko i Milka...